cosa di Zar nije jadno da ogovaraš kiju sa Milanom? Šta da nije? Jadno da ogovaraš kiju sa Milanom. Kad pričam? Pa, mogu ja. Nismo ogovarali. Zori, jesmo to ogovaranje. Rekli smo da to je već peti, šesti put, da ne znamo ni ona i ja. Ona kaže da ona kao najbolja drugarica ne zna ko tu šta misli, ko tu šta radi. Njih dvoje, troje. Posebno šta Kija misli. To je bilo to. Ako je to ogovaranje, samo to. Danas smo na bazenu pričali, neko me pitao, ne znam ko je ili neko da baci iz bazena. Ja sam komentarisala da neću više da ništa pričam jer ja prva ne znam šta se više dešava. Tri različite priče, tako da je to ogovaranje. Ko je četiri? Četiri različite priče. Ne. Tako da ništa nismo komentarisali kao dugo, ne, nego sam samo to prokomentarisala i jer je Zorica prokomentarisala kada je Kija nas oterala u tamo vamo tri lepe i onda sam je rekla ne zamere me ništa. Tako da... Napravit će večeras pasu i opraće se. Da, iskupit će se. Ja se iskreno ne mešam. Ona to dobro zna, ja nju slušam. I ono slušam. Da, a stvarno se nikad nisam mešala u njihov odnos, niti sam ogovarala nešto Kiju kod Lune, niti obrnuto, tako da pričam sa njima o nekim desetim temama. Tako da, to bi bilo to. Zato što ja zaista ne pričam o mnogim stvarima, čak sa njom, niti je bilo šta. Tako da... Ne, to sam pričao. Ali ja ne pričam o tim stvarima, tako da uvek kada čuvam neke priče da sam nešto rekla, smišno mi je zato što ja prva, a ako ne pričam Ani, onda ne pričam tek nikom drugom. To uopšte nije bilo ogovaranje, dragi gledače. Tako da sve ostalo je... Komentarisanje, inače, dragi drugari. Hvala. Pitanje je za Miljan. Bravo, Matija.